Ma nema potrebe. Molim vas, ostanite u linijama, dakle, ovo čak i ako ne radite, ne morate raditi, vratite se za svoju mašinu, ovo nije bezbedno stanje, dakle, Daj, ne svijet. A u ćeliji je bezbedno. ćeliju i na vaše radno mjesto, dakle, minimum 1 metar držate. Nije sramota. Na vašem radnom mjestu imate vaše kolege bezbednije. Dajte nam super, dajte nam super. Ja ne mogu 3 dana da sastavim malo bez toga.